Stari papiri, kutije, flaše ne moraju nakon upotrebe da idu u smeće. Ukoliko ste kreativni, od njih se može napraviti i umetničko delo. To je jedna od stvari koje su u okviru radionica koje organizuje Art mreža mogli da nauče mladi učesnici iz 16 zemalja. Naš gost je ovog jutra jedan od organizatora tog projekta, Boris Radivojko. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Šta je zapravo art reciklaža? Kako to sve izgleda? Art reciklaža je u stvari umetničko tretiranje materijala koji je za reciklažu i pravljanje produkata od njega. Ne postoji neki specifičan, definisan deo vezan za objašnjavanje, ali u suštini to je pravljanje umetnosti od nekih materijala koji bi bili bačeni ili koji se bacaju uobičajeno i na taj način faktički oživljavanje ponovo i tog materijala i vraćanje vrednosti i tako dalje. Znači smanjivanje i smanjivanje negativnih uticaja civilizacije, uživanje prirodnosti, ekologije i tako. Ove radionice su samo deo jednog većeg projekta koji okuplja mlade ljude. O čemu se radi? Jeste, jeste. U pitanju je generalno većim projektom koji je finansiran od Evropske unije koji se zove Mladi u akciji. Podržan je ovaj projekat koji doprinosi po promovisanju angažovanja mladih ljudi, generalno mladih, u njihovim lokalnim sredinama, u kreiranju njihovih ideja, u upoznavanju drugih kultura. I onda, u stvari, to su nešto slično kao i omladinske razmene. Imaju treninzi, seminari, razne stvari, ali, u stvari, program je namenjen mladima i mislim da je to nešto kao odgovor. Zanimljivost ovog programa je u tome što naši učesnici čine učesnike iz 16 zemalja koji su volonteri u organizacijama koje se bave mladima, kao što su kulturni centri i kancelarije za mlade. Naši gledalci sada mogu i da vide slike sa nekih od tih radionica, yes. Ali kako izgleda art reciklaža u svom onako stvaralaštvu? Ono što sam hteo da kažem vezano za same radionice, one se održavaju u hotelu Vojvodine, ali prezentacija rada radionica će moći da se vidi u kafeu koji se zove Cosmo Sapiens u Art Cafe, koji se nalazi na Trgu Slobode broj 2 u Pasažu. U 7. aprila u 6. uveče će moći da se vidi prezentacija radova. Međutim, ono što je tu najzanimljivije za naše posetioce, ja bih predložio da to dođu mladi ljudi. Prvo što će moći da se druže sa mladim ljudima iz 16 zemalja, što uključuje recimo veći deo Evrope, ali isto tako i zemlje Rusije i onih Azerbejdžan, Armenija. Će biti ovako ukusne klope. Da, to je već bilo, ali ne znamo sad za prezentaciju šta će sve još da bude. Međutim, ono što je zanimljivo, znači što naši sugrađani koji bi došli mogli bi da pričaju sa njima, da kažu, da pitaju kako u njihovim zemljama, šta se tamo organizuje, kakve postoje mogućnosti za naše sugrađane da se uključe čak u te internacionalne programe, da odu u Armeniju, da učestvuju na ovakvim umetničkim događajima i takve stvari. Jer zapravo to je ono možda najzanimljivije što naši sugrađani ne znaju, a mogli bi da saznaju iz prve ruke. A takođe, ideja ove koncepcije je u stvari u povećanju kreativnosti, to je kao pod broj 1, a onda ta kreativnost da se odrazi na to da pomogne mladima da se uključe u društvo, da nađu posao, da se angažuju, da poboljšaju stvari oko sebe. To je u stvari ideja. Tako da, eto, to je ono nešto najzanimljivije. A kakvo je iskustvo tih mladih ljudi u Srbiji? Kako se oni ovde osjećaju? Teško je dati odgovore. Ima različitih stvari, ali generalno ovo doprinosi da postanu stvari bolje. Jeste da treba vremena, ali ja lično bi mogao da kažem da spadam u tu grupu ljudi koji su krenuli da se bave ovim stvarima i evo sada u stvari imam toliko puno posla i ideja i svega da u stvari ne mogu da postignem sve da uradim. Dok pre samo nekoliko godina sam stajao i razmišljao šta sad da radim, odakle da krenem. Tako da generalno ja lično iz mog ličnog iskustva savjetujem da je dobra stvar uključiti se, da pratite informacije, nove ideje. Recimo ja sam prilično iznenađen kvalitetom kulturnih ideja i kulture Armenije, njihovog stvaralaštva. Ja to nikad nisam video na našem
programima nema, to nije toliko promovisano. Međutim, te ideje, to je u stvari nešto sjajno. Tako da, eto. S obzirom da smo priču počeli art reciklažom, da li je to nešto što biste predložili ljudima da pokušaju da rade kod kuće, da naprave od toga neki svoj hobi? Pomenuli smo ranije u jutarnjem programu da je važno imati neki hobi, da je to zdravo i za telo i za duh. Da li je art reciklaža prava stvar? Jeste, ja definitivno mislim, jer osim same reciklaža i samog čina da smo iskoristili nešto što bismo bacili, isto tako je bitno da se razvija inovativnost ideje i na taj način se možemo osloboditi od stresa i od pritiska raznih i ne znam, eto, tako generalno da. Hvala vam puno na gostovanju. Ok, hvala vam. Dakle, ponovit ćemo još jednom. Izložba dela art reciklaže biće organizovana u kafeu Cosmo Sapiens koji se nalazi na Trgu Slobode 2. Izložba će biti organizovana 7. aprila u 18 časova.